ja sa one druge. Možemo uputiti ljude u restoran. Sjajna ideja, Ruby. Udvostručit ćemo šanse. Tačno tako. Wow, gledaj ti to. Kakva zabava. To ja zovem avionom, dečaci. Ođima! Imam ga. Makse, ljudi gledaju vaš avion umesto u našu reklamu. Misliš moj mlaznjak? Ako ne vide našu reklamu, neće ući u Katie restoran, a sigurno su im potrebne mušterije. Dobro. Možete li ti i Moris da se igrate samo malo niže na trotoaru? Možemo! Ne brini, Ruby. Pazit ću na reklamu. A Katie mušterije? Ruby, pobeći će nam! Odmah stiže, Makse! Šta je ovo? Ta pita izgleda ukusna. Moj mlaznjak! Žao mi je, Ruby. Nisam shvatila da taj avion pripada Maxu. U redu je, Katie. Moram da idem. Zdravo! Srećno. Sad je vreme za onu pitu od jabuka. Slobodno uđite. Kod Katie je najbolja hrana. Izvini, nisam gladna. Ne, hvala. Zdravo, Candy. Da li možda želiš da probaš Katinu ukusnu pitu od jabuka? Jedva čekam. Zato sam i došla. Prijatno! Ruby, požuri! Ali moram da pomognem Ruiz pre nego što Katie zatvori restoran. Znaš, baš mi se jede sendvič. To je odlična ideja. Hej, vrati se! Zdravo, deco. Gde svi tako žurite? Zdravo, gospodine Huffingtone. Pokušavamo da uhvatimo Maxov avion. Mlazne! Izvini, Makse, nisam shvatio da je to tvoj mlaznjak. Nadam se da ćeš ga uhvatiti. Hvala! Zdravo! Srećno! Moj mlaznjak! Gde je sad odleteo? Tamo! Imam ga! To! Samo uđite! Katie ima mušterije. Naš reklamni pano je bio uspešan. Znaš, Katie, bolju reklamu od tog aviona nisam godinama video. Avion? Tvoj avion od papira. Slika tvoje pite od jabuka me je odmah privukla. Reklama na avionu? Mislite na Maxov avion od papira? Bilo je genijalno. Odlučili smo da dođemo na sendvič kada smo našli avion ispred robne kuće. Ma šta kažete? Pa to je sjajno! Maksi, to jeste sjajno! Tvoj avion od papira je
problema. Hvala, Makse, hvala, Morise. Svi ste se potrudili da mi pomognete. Mislim da ste zaslužili dodatno parče pite.